Pogledaj one oblake. Vera, zašto šutiš? Nisam, za Boga, životinja, ali evo kiše. Kako je naglo zahladilo, a daleko smo od grada. U redu, Vera. Nikad neću zaboraviti što si mi darovala. Mi smo sada jedno. I čemu govoriti? Žuti oblaci obično donesu tuču. Sve je već nijemo, zrikavci i žito. Ako ti želiš, možemo i ostati. Bojim se za tebe, za mene je sve jedno. Gromovi su opasni u poljima, a mi smo sada najviši. I tako, prokleto, sami. Mnogi će ratar večeras kukati nad zrnjem rasutim iz klasija. Ne bih mogao pristati da toliko ovisim o mijenama. Ne plači. Ne plači, Vera, to su samo živci. I oni slute, oluju. Kažem ti, život je u svemu mnogo jednostavniji. Evo i prvih kapi, sad će početi urnebes. Zakopčaj haljenu, gle, i cvijeće se zatvara. Ne bih sebi oprostio da ti se nešto dogodi. Da kako, ovo će mjesto u mojem sjećanju ostati sveto. Molim te, brže koračaj i nemoj se osvrtati.